Pričao sam i sa Ksenijom i sa Mirom. Da li uopšte ima smisla da premestimo tatin Pepe u Beograd? Ne znam koliko to uopšte ima smisla. A odakle vam ta ideja? Pa ne, razmišljam, malo imam i osjećaj da mu... Ste vi otišli za uvek ili njegovo ognjište je on sagradio ovdje? Tvoj otac je uvek želeo da se vrati. On, jeste vi otišli tamo, nikoga nije terao, naravno, on je svojom slobodnom voljom otišao, ali pokazat ću ti pisma Batina, on je uvek želeo da se vrati. Ti u Sajevini, a Belgrado? Tu ausencia en mis noches provoca lamentos, suspiros y llantos y oscura pasión. Hermana, es Pedro. Ti si Španac, pošto bi ja bila Kinez. Kad bi otišla u Kinu da živim i predala za državljanstvo, da li bi ja postala Kinez? Aj mi reci.